tradicionalno, znači, deca iz vrtića gostuju u našoj školi. Današnja tema je jesenje maštarije. Znači, pripremljena je u čast dolaska, možda da se kaže već i odlaska jeseni. Deca su kostimirana, znači, zamišljena je priredba kao jedan jesenji karneval sa puno lepih boja i kostima. Nakon kraće priredbe su predviđene i tri radionice. U prvoj radionici će deca lišćem lepiti lik jednog deteta, znači tu jesenju haljinu će znači oblepljivati. Druga radionica praviće se kišobrani od kestenja i u trećoj radionici od žireva, šišarki, opet kestenja će se izrađivati neke igračkice. Znači sve ono što su deca sakupljala u toku ova dva meseca, znači u našim jesenjim šetnjama, časovima u prirodi, to je kao neka kruna svega onoga što smo mi radili. Uživali su znači u samom pripremanju materijala. Već smo mi sa njima radili znači te predmete koje će oni da rade sa ovom mlađom decom. Iz iskustva znači videla sam kako je njima to bilo lepo i ugodno. To znanje koje su oni na radionicama poneli preneće ovoj mlađoj deci, a takođe su znači i roditelji znači svojim nekim idejama znači potpomogli se ovo da bude još lepše i raskošnije.